Zvezdan Slamnić došao je do dok gde je saopštio Anđeli Đuričić da će da ode na Rajsko ostrovo sa bivšom vanbračnom suprugom Anom Čučić kako bi porazgovarali. Ne mogu da se umirim da nešto može da se desi, samo mi veruj i nemoj u glavi da se tripuješ, jel okej, pitao je Zvezdan. Naravno, hvala ti, rekla je Anđela. Ne mogu da mi se posle ubaci Miljana ili neko i da odleti. Bitno mi je da se ispričam i da shvatim šta je poenta. Nemoj da se tripuješ, rekao je Zvezdan. Drago mi je, idi razgovaraj. Završi sve to bez lomnjave i nemoj da je vređaš, rekla je Anđela.